tako da smo se rešili. Yes, yes. Hoćeš da probiješ? 064, 578. Što ni, kupiti će? Kod doktorke, ona će. Ona, to, potvrde. A vam vidim. Okej. Ne, ne, nema de, nema de, fiksirana je i ona, nego čisto. Oko 170, 180 i nešto. E sad moguće da je palo. Sa šta? Završim ovaj deo vama. Ide. Nešto si mi poliču bleđivi ti je takva. Sad ćemo. To. Ne, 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 savijaj.